Imam 24 članova, radi se tri puta nedeljno, s tim što zavisi od toga kakav je repertoar i tako organizujem i probe. Ponekad je potrebno da se probe podele, pa da tipo ponedeljkom bude samo ženska proba, sredom bude samo muška, onda petkom spajam glasove, a ukoliko, to je kad se čita recimo nova horska partitura, a ukoliko je ona već pročitana, onda se sva tri puta nedeljno mi okupimo kako bismo radili te neke muzičke detalje, odnosno finese u svakoj od kompozicija. To su sve odrasli ljudi koji imaju svoje ostale životne aktivnosti, rade, porodice i tako dalje, ali verujem da i od vas dolazi ta motivacija da ako vole upravo ovakav način izražavanja umetničkog kroz horsko pevanje, da se uvek nađe vremena i za vredno vežbanje. Nađu vremena, to su zaista vredni ljudi, radni ljudi, svako od njih ima svoj posao, svoju porodicu, imaju decu, neke imaju unuke, i oni zaista stižu sve. I ono što je meni jako drago, što oni to smatraju nekakvim izduvnim ventilom od svih svakodnevnih stresova koje preživljavamo, da li u kući, da li na poslu ili krajnja linija i na ulici. A to, eto, moj primjer je da ponekad, pošto sam probe počinju od 8 uveče, to je već neko vreme kad je meni pred kraj radnog dana, nekad umorna zaista odem na probu i mislim, evo samo još ova proba da nekako stignem kući. Međutim, verujte, iz Doma kulture izlazim nasmejana, zato što je to zaista posao koji ja volim da radim. Raditi sa decom takođe u školama je izuzetno lep posao i to je zaista prava retkost da neko se bavi poslom koji zaista, zaista voli, i meni to, ja to i ne doživljavam kao, znate, ja sam danas bižala posao, ja sam danas uživala. Evo, ja sad idem iz škole, održala sam 6 časova i nisam se umorila. Odlično. I na kraju da čujemo i kakvi su planovi za dalje. I moram da vas pitam još ovo, da li i kako mogu da vam se pridruže ljudi koji bi želeli, eto, da dođu i pevaju sa vama? Dom kulture je na otvorena vrata. Prema tome, bilo ko želi, ko ima interesovanja za horsku muziku, za pevanje uopšte, može da nam se javi ponedeljkom, sredom i petkom od 20 sati u prostoriji 34 i preduslov je naravno da ima talenat za pevanje, a da ja to posle unapređujem, nadograđujem i radim sa njima, i da ima volju i da je vredan i da se ne boji izazova. I pre letnje pauze, da li ćete imati još koji nastup? Ili... Pre letnje pauze imat ćemo nastup već u četvrtak, naime na otvaranju Međunarodnog kongresa urgentne medicine. Već u četvrtak i posle toga, za sada još uvek nemam tačne i precizirane datume, međutim nas čeka ujedno sa nastupima koji nailaze, nas čeka i obrada novog repertoara, zato što spremamo još jedan godišnji koncert koji će se desiti ili krajem godine ili početkom sledeće, ali to je opet sat vremena potpuno novog programa.